Sledila je munjevita akcija specijalne policijske jedinice, a iz rezidencije čuli su se pucnji. Thank you.
policija za dva ljudi. Ti napred kamerom, bre. Mali, već dole, bre, alo. Ede, kuri ga dole, bre, imate. Dole, bre, mamu. Kuri ga dole. Daum, bre, alo. Dole, bre. Ede, dole. Vidjeti, prvi je jednog ambulanta odme dole i... Nemo dobiti objektiva u krvi. Uvijek je jednog ambulanta odme dole na 2 metra. I vratite. Brzo! Od tebe sta govno odatle, bre! Rezidenciju uz pratnju policije napuštaju neki Miloševićevi saradnici i deo obezbeđenja. Lisice! Slobodan Milošević se pojavio pred svojom kućom 15 minuta posle ponoći i tako demantovao informacije da je uhapšen i da se nalazi u Palati Pravde. Neki lideri DOS-a prethodno su potvrđivali da je Milošević uhapšen, dok su drugi, poput ministra pravde Batića, bili začuđeni kad su to čuli. Batić je doslovno rekao, šta vam je ljudi, niko nije uhapšen. Već oko 23 časa svi mediji javili su da je Milošević uhapšen. Nezvanično se govorilo da će biti sproveden u Palatu Pravde. Četiri džipa, dva su potpuno zaklenjeni staklima, upravo su ušli ovde na parking Palate Pravde. Jedan je skrenuo do ulaza kroz koji se neče provode samo zatvorenici, bio je se potpuno zaklenjeni staklima i pretpostavlja se da je u njemu bio bivši predsjednik Slobodan Milošević. Čuli ste i ovacije, ovde se okupila pored velikog broja novinara i nekolicina građana. Računa se da će ovo biti duga noć. Za sve to vreme funkcioneri SPS-a gotovo svakih pola sata obraćali su se građanima okupljenim ispred Užička 11, tvrdeći da je predsednik SPS-a i donedavni predsednik Jugoslavije u svojoj kući. Izvori B92 bliski MUP-u decidirano su tvrdili da je Milošević uhapšen i upućen u Palatu Pravde, ali niko od nadležnih do sada nije želao da daje zvanične izjave. Rečeno nam je samo da Miloševića terete za više krivičnih dela, među kojima je i zloupotreba službenog položaja. Pojedini izvori u DOS-u kažu medijima da je priča o hapšenju zapravo bila samo test kako će reagovati sami socijalisti i njihovi simpatizeri, te da bi, pošto nekog posebnog otpora nije bilo, Milošević mogao da bude uhapšen tokom noći. Uprkos tome, građani su preko svih medija obavešteni da je Milošević već uhapšen. Da li ste čuli da je Slobodan Milošević večera svoga? Ja sam i veoma sam radost. Ovo je, izgleda gospodine Živkoviću, napad na stranu, neku stranu kameru ili kameru nekog stranog novinara. Ja se nadam da i naše televizije imaju ovako dobre kamere i nadam se da kamera nije oštećena. Ovo je sad ispred centralnog zatvora, evo ga gospodin Toma Fila. Da, evo je ograda, koji je naš reporter. Samo je Kajron pogrešan. Kajron je pogrešan. Ajde, stoje. Thank you.
Свобода на ухак! У хак! Свобода на ухак! У хак! Свобода на ухак!